E pa ljudi moji, ako ste u potrazi za kremom, za savršenom kremom, za sve vrste kolača, za sve vrste rolata, za sve vrste torte, a ne želite da imate ni grama butera u kremu, znači ovo je pravi recept za vas. Celokupni recept ću ja da vam upišem dole u opisu videa. Postupak kako sam ga uradila i ideju kako možete da od ovih krema, od ove dve kreme koje smo umiksali i koje smo kuvali, da napravite više vrsta ukusa. Znači, po vašem ukusu dodat ćete i da li to bilo čokolada, da li to bilo voće, da li to bilo kakao, šta god želite, da li to rendana, kora, limuna, znači napravite ovu kremu po vašem izboru i po vašem ukusu. Dakle, dobrodošli dragi moji u ovaj moj video i dobrodošli u ovaj moj novi recept. Recept je savršen i mogu da vam preporučim od sveg srca. Recept je sama Nadica izmislila, tako da sam oduvek želela da imam tortu ili kremu bez grama butera, a da mi se drži, da mi bude ukusna, da mi ne bude teška, da mi se topi ustima, da bude lagana, vazdušasta. Došla sam do savršene kreme i želim da podelim ovu moju savršenu kremu sa svima vama koji ste također u potrazi i koji želite da imate čvrstu, ukusnu tortu ili kolače, a da nemate ni grama butera. Tako da dobrodošli u ovaj moj novi recept od mene za sve vas. Nadam se da ćete da uživate. Celokupni recept ću ja vama da upišem dole u opisu videa. Na kraju videa pokazat ću vam kako možete da napravite ovu kremu, na koji način. Kao što sam rekla, da li to čokolada, da li to bilo šta, ovo je samo jedna ideja i samo predlog, a vi je napravite ovu kremu po vašem ukusu. Ovaj puding sam kuvala kao puding, znate već kako se puding kuva, s tim što je po receptu malo drugačije. Puding od jaja, od žumanaca odnosno. I obavezno pogledajte dole u opisu videa. A sad, da ja ne dužim dalje, pogledajte video i nadam se da ćete da uživate. Moram da vam kažem da slatku pavlaku kad umiksate i ako vam, sigurno vam se desilo da vam slatka pavlaka padne na dole, znači spadne, ne drži vam se, to je jednostavno razlog zato što vam slatka pavlaka nije dovoljno hladna. Obavezno pre miksanja držite slatku pavlaku, ali obavezno jedno pola sata u zamrzivaču. Iako vam se malo stegne i smrzne, nemojte da se brinete da neće da vam se umiksa. To će još bolje da vam drži i slatka pavlaka neće da vam spadne tokom držanja malo dok ne završite posao, znači tokom držanja neće da vam spadne. Jedino nakon miksanja ostavite je u frižideru ako je u sobi toplo. I evo, ja sam rekla da ćemo od ovog pudinga koji smo napravili i još jednu kremu, to je slatka pavlaka i mascarpone sira. Ja volim da dodam u moj puding, uvek sam to radila, da dodam pavlaku, nekako mi daje onako teksturu, da mi se krema, da mi se puding onako topi ustima, da nestane u zalogaju, tako da ga uvek koristim u mom pudinku.
Jako je važno isto slatku pavlaku i mascarpone sira da ne miksate previše dugo. Znači morate non stop da budete pored miksera zato što ne sme da se umiksa dugo. Mislim da je to. Evo ga. To je to za sada. Pola ovog mascarpone sira sa slatkom pavlakom dodat ćemo u ovaj naš puding. A pola ćemo da ostavimo jer nam treba za sljedeći fil. Znači samo pravit ćemo od ovog 3 vrste fila. Morate malo sa špatulom da uzmete od dna ovaj puding zato što ne možemo da ga promešamo dobro. Evo je, naša krema je gotova. I u ovu mlevenu plazmu dodat ćemo ovaj fil koji smo pravili. Vidjeli ste da nisam stavila ni butera, ništa. Nemojte još i šećer da stavite kad pravite ovaj krem sa plazmom, zato što je plazma sama po sebi jako slatka. Plazma krema. Ovdje imamo vanil krem. Gotovo je. Ovako treba da bude. I evo, dragi moji, kao što ste i vidjeli, u pola fila ja sam pravila ovdje 3 vrste fila. Naravno, možete da pravite i više vrste fila. Ja sam jedan fil napravila sa plazmom, jedan fil sam ostavila onako vanil krema. Znači, vanil krema je fantastična. Mogu da vam preporučujem od sveg srca za sve ljubitelje koje vole vanil kremu, kao što je moja unuka. U ovaj mascarpone, vi možete naravno i ovu mascarpone i ovaj šlag sve da promešate sa pudinkom, to je samo jedan predlog isto, i od toga posle da podelite vaše kreme na koliko delova želite da je promešate. Nadam se da ste uživali u jedan deo. Da, ja sam stavila u jedan deo seckanu čokoladu, vi možete i topljenu čokoladu, tako da napravite ovu kremu po vašem ukusu. Hvala još jednom puno svima na gledanju. Nadam se da će da vam se sviđa i da ćete da isprobate. Pišite mi kako vam je ispalo i kako se vama sviđa ovakve kreme. Za sad toliko od mene. Mi se naravno vidimo u sljedećem našem kuvanju. Do tada vas sve pozdravljam. Ostavite mi koji lajkić i naravno zapratite moj kanal.